U susret najradosnijem hrišćanskom prazniku u opštini Surčin biće organizovano nekoliko manifestacija, namenjenih i deci i odraslima. Nakon likovne kolonije u parohijskom domu u Jakovu, vikend je rezervisan za kulturno-umetnički, ali i sportski program. Hor državne opere iz Osla boraviće u trodnevnoj poseti Surčinu, gde će održati dva koncerta. Prvi će biti održan u subotu u 14:30, a drugi će biti održan u nedelju od 18:30 časova u Slovačkoj evangelističkoj crkvi u Dobanovcima. Takođe, organizator ove manifestacije, odnosno koncerta, je Srpska folklorna asocijacija uz podršku turističke organizacije. Takođe, naši gosti biće i gosti na godišnjem koncertu koji održava kulturno-umetnički društvo Branko Radičević, vaskršnji koncert u subotu od 19 časova u Domu kulture u Boljevcima. U nedelju će na stadionu fudbalskog kluba Srem biti organizovana tradicionalna izložba pasa svih rasa. I organizator ove izložbe je Kinološko društvo Surčin pod pokroviteljstvom turističke organizacije, a uz odobrenje Kinološkog saveza Srbije. Manifestacija počinje u 10 časova, dok će žiri proglasiti najbolje u svim kategorijama od 13 časova i takođe za sve učesnike organizatori pripremio i vredne nagrade, ali to će biti iznenađenje na samoj izložbi. Drugog dana Uskrsa u Fan parku u Bečmenu biraće se najtvrđe i najlepše uskršnje jaje, manifestacija u kojoj uživaju najmlađi. Tamo ćemo imati jedan program, bit će i dečija predstava i zaista su se organizatori potrudili da onako jedno lepo druženje organizuju. Takođe bit će i likovne radionice za decu i razne sportske aktivnosti, tako da eto, pozivamo sve mališane da dođu u ponedeljak u Fan parku u Bečmenu. A ceo ovaj događaj počinje od 10 časova prepodne. U slučaju kiše izbor za najtvrđe i najlepše jaje biće organizovan u osnovnoj školi u Bečmenu.